Dobro jutro, ja sam se uplašio od ovakvih tema. Kog mi smo morali mnogo prezaći? Pitanja, mnogo da, pitanja. Mnogo pitanja, da. Taman ćemo dobiti, nadamo se, i na sva ta pitanja i odgovor. Pa nije baš lako. Nije lako. Zato što ta pitanja, neke pitanja tu su... Decenije. Kako, da, rekao bih da su ona nekako se ponavljaju u pojedinim ciklusima i nekako su stalno tu, kao što je, na primjer, ovo pitanje Bosne i Hercegovine, odnosno... tog nekog izbornog zakona, odnosno da vratimo to na centralnu deo priče, a to je ravnopravnost Hrvata u odnosu na Bošnjake ili muslimane u Hrvatskoj. Ta tema je bila aktualna, inače, još od samog osnivanja Bosne i Hercegovine, odnosno od Dejtonskog sporazuma, ali se došlo na stanovište da je taj za njih jedan entitet, to je ta muslimansko-hrvatska federacija. Ali je tu se onda u praksi dešavalo da Hrvati budu često preglasavani od strane muslimana i da i muslimani biraju u stvari ko je taj Hrvat koji bi trebalo da bude na određenoj funkciji. Tako da je, na primjer, komšica da on ne uživa nikakvu podršku Hrvatske. Čak i on govori da on nema veze sa... A treba njih da predstavlja. A treba njih da predstavlja. I onda se svuda predstavlja da su Srbi remetilački faktor, po znacima navoda, u Bosni i Hercegovini, a vi imate situaciju da su tu problemi na sve strane. A problemi proističu pre svega zbog toga što je od početka postojala jedna suprotstavljenost u konceptima između muslimana, odnosno Bošnjaka, kako se to sada zove, i koji su težili ka centralizaciji, unitarizaciji Bosne i Hercegovine, i Srba i Hrvata koji su zastupali tu tezu na osnovu koje je formirana Bosna i Hercegovina o ravnopravnosti naroda i entitete. Tako da ovdje se inače predviđa, ovdje se priča o ovoj temi zato što se pripremaju izbori, ali to nije nova tema. Znači, to je tema koja... Kao što ste rekli, u ciklusima se pojavlja, uglavnom negdje u predizborima. I uglavnom, mislim da je ovo dobro da se ova tema sada poteže. Znate zbog čega? Zato što da ne ispadne samo Republika Srpska sa tu taj deo koji je problematičan. Ali evo, pominjanje Republike Srpske se sada primenjuju i u slučaju Kosova i Metohije. Upravo ste o tome razgovarali, eto, pre dva dana ste razgovarali sa Miroslavom Lajčakom i Gabrielom Askombarom. Šta su njihovi konkretni zahtevi? Ima li konkretnih? Pa ne. I bilo čega konkretnog u tim razgovorima? Da saznamo nešto što je bilo iza zatvorenih vrata, što nije bilo u saopštenjima za javnost. Pa znate, pošto jedan i drugi su ljudi koji su dosta dugo na ovom prostoru. Pa i vi ste dosta dugo u politici, pa verujem da možete da im parirate. Da, i onda u suštini kad pričamo, znate, oni ne mogu meni da objašnjavaju šta je bila ideja Briselskog sporazuma, zato što sam ga ja potpisao. I učestvovao tada u tim, inače ove godine će biti 10 godina kako su krenuli ti razgovori. I ja sam tada bio predsjednik vlade, Tomislav Nikolić je bio predsjednik republike. I 10 godina ga mi poštujemo, a neka druga strana ga ne poštuje. Tomislav Nikolić nije hteo da učestvuje u tom dijalogu, čak je rekao, Ketrine, nešto, ne vole vam ih premijeri, pa vidite vi s njima, zatvorite ih u sobu i onda vidite kako da se dogovore i tako dalje. A druge strane bio Tač. I do tada se niko nije ni sretao. Mi kad smo se sreli, to je bilo kao nekoj tajnosti. Čak su slike objavljene 3-4 dana posle toga. Glavno pitanje je bilo jeste li se rukovali ili ste se pobili. Mislim, sada to više pitanje nije aktualno. Ste se rukovali. Ma ne, ba, ja sam rekao da sam ga sreo u šumi negde, da ranije vjerojatno bi ga sredio, ali pošto sad smo na pregovaračkim stolom... Diplomatski odnosi su ipak bili malo drugačiji. Tako je. Ali hoću da kažem da je oni tu nemaju šta mnogo da objašnjavaju oko zajednice srpskih opština. A imaju li neke zahteve centralno pitanje? Konkretno? Ne, oni su imali dva. Moram da kažem da su razgovori bili korektni. Oni su inače došli da pripreme teren za nastavak tog dijaloga. A nastavak tog dijaloga je predviđen kada prođu izbori ovdje kod nas i kada se konstituišu novi organi vlasti, kada novi predsjednik stupi na dužnost, odnosno, ja sam ubeđen, stari predsjednik nastavi sa svojim mandatom.
i da nakon toga krene taj neki novi krug dijaloga, znači negde otprilike od juna meseca, da se dobije neki impuls, jer onda sledi jedan period, kako oni sami kažu, možda bez nekog mogućeg usporavanja, jer nema izbora. Znači, u naredne dve godine neće biti izbora i u ovom regionu, a i u onim zemljama tamo gde odakle oni dolaze, da ne bi... Da bismo imali taj kontinuitet koji bi mogao da se ispoštuje u tom smislu. Da ne bi bilo nekih stalno kreni, stani akcija. Ali mi imamo Kurtija, s druge strane, koji ima upravo te akcije kreni, stani. Zapravo mnogo više stani. Ne trebaju izbori za to, nego on to jednostavno ima takav jedan pristup. I ono što su oni rekli, dve stvari su istakli. Dakle, prvo, zajednica srpskih opština, odnosno sve ono što je do sada dogovoreno i potpisano, mora da se sprovede. To je njihov, šta su rekli. I drugo, izbori na Kosovo i Metohiji, srpski izbori, moraju da se održe. E, sad, to je sve lepo. To je sad sve lepo zvuči i sada se tu postavlja pitanje, a šta ćemo da radimo ako on neće ni jedno, ako on neće ni jedno, ni drugo. E, tu je sada pitanje, pa ne, oni kažu da će oni da učine sve, ali znate, ako se to, da učinimo sve, završi na tome da se na kraju kaže, a ne možemo njemu ništa, mi stvarno ne možemo da verujemo da neko ne može njemu ništa, pre bih mogao da kažem da neće, da se baš potpuno angažuje u tom pogledu, odnosno da ga privole da poštuje ono što je deo tog sporazuma. Podsjetio sam ih i na to da su izbori tamo uvek održavani. Znači, to nema dilema da sad neko, da je to sada nešto novo, tu su izbori. Jel lično očekujete da će se održati kako treba da se održe, dakle da Srbi imaju pravo glasa na izborima 3. aprila, ili ipak mislite, sumnjate da će se ponoviti 16. januar kada, eto, Srbi nisu imali pravo glasa na referendumu? Znate šta, mi se pripremamo, još nisu počele izborne radnje zato što izbori još nisu raspisani, ali mi se pripremamo kao da će sve da se organizuje, određena su biračka mesta, planira se slanje tog izbornog materijala, stranke treba da odrede ljude za te biračke odbore. Bilo bi veoma važno da se to desi, ali opet sa druge strane moramo da budemo spremni da možda neće doći baš do tog pokazivanja ko je glavni na Kosovu i Metohiji, odnosno da budem iskren, da ih neko povuče za uši, da ih natera da se to ipak organizuje. To nema nikakve veze sa njihovim tim pitanjima koje oni tamo postavljaju. To su, znate, kod njih je tako, mi smo imali kod njih probleme, svako vapi za onim što nema ili što ga ima u malim količinama. Kod njih je problem ta simbolika. Problem je što oni, zato što nemaju nezavisnost, oni bi i na svakoj šoljici kafe ili, ne znam, na flaši bi hteli da istaknu Republika Kosovo. I mi smo tako imali situaciju da na njihovim onim izborima, na glasačkim listićima, ja nisam vidio da na našem glasačkom listiću piše baš na svakom ono Republika Srbija i tako dalje, a to što su oni napisali onda bode oči Srbima koji nemaju taj statusnu odrednicu, da to što smo im prihvatili da učestvujemo u tim institucijama ne znači da smo prihvatili da to bude nezavisna država. Tako da nisu to laka pitanja, mislim da su oni svesni toga i da su oni su zaista odali priznanje da Srbi, da mi nismo ništa tu krivi, da treba da dođe do ubrzanja ovog procesa. Čak i bilateralno, Escobar je, on je bilateralno pravio sastanke prvo kao predstavnik američkih država, pa onda zajedno sa Lajčakom. I ti sastanci su i na bilateralnom planu bili u redu, ali znate kako oni to kažu? Slažemo se oko svega, osim oko Kosova. A problem je taj što je Kosovo suština svega i što se na kraju krajeva
sve i vrti oko toga. Mi smo to pokušavali sa Evropskom unijom, svojevremeno je to tad ispričao da Evropska unija i odnosi Evropske unije i Srbije idu na dva koloseka. Da ne treba kao mešati ta dva koloseka evropske integracije i Kosovo. Dobro. Međutim, ta dva koloseka se negde... Prepliču ipak. Negde se ipak sretnu. Možda ne na prvoj krivini, ali negde na nekoj trećoj. Ali šta nam govori ovo? Prvi put smo imali, zapravo, ako se ne varam, prvi put zaista da imamo dva predstavnika i Brisela i iz Vašingtona, Eskobar. Ja mogu da se setim da li je ovaj pre njega što je bio... Ali dugo nisu bili zajedno. Da li je bio zajedno sa Lajčakom? Greno? Znači nije ništa neobično. Nije Greno. Ko je bio, ne znam, da li se bavio pre Eskobara? Ko je bio na njegovom mestu, mislim da su oni dolazili isto, ali znate, ja pošto kažem još jednom, ja sam od 2012. godine, Amerikanci su uvek negde bili tu, nisu možda bili uvek kao sada vidljivi da sede baš tu, ali znate, održava se sastanak u Briselu, ali tad je Riker bio na tom mestu, a da, ovaj Palmer, mislim da je dolazio prošli put, ali možda sam nešto pomiješao, ali generalno, kažem, nije to ništa novo, samo što sada se eto, to tako javno postavilo, ali su oni bili tu negde iza i na, kako se to kaže, u diplomatiji na marginama tih razgovora i pregovora i dijaloga, na marginama se dešavalo to da oni dođu pa dođu u našu misiju, pa pričaju sa ovima sa Kosova, pa tako malo razgovaraju u pozadini. Ali su imali pozitivnu ulogu, u smislu toga da tad kad je bila Catherine Ashton, ona je imala dobre odnose sa Hillary Clinton i sa Merkelom. I ona je koristila njih da oni pritisnu Albance da, da dođe do toga. Tako da znate šta, nismo mi smislili sada tu zajednicu srpskih opština, pa sada da ispada kao da smo mi nešto mnogo tu učestvovali u kreiranju i maltretirali Albance da oni to jadni ne mogu da prihvate. Ne, oni su to briselski sporazum. Oni su to prihvatili zato što je to bila ideja tih evropskih i američkih institucija. I sada to što su prihvatili neće da sprovedu. Ali sada ste, i malo čas ste spomenuli to da bi, dakle, sve što je potpisano od sporazuma trebalo da se ispoštuju, odnosno obe strane bi trebalo da ispoštuju. Nažalost, mi prethodnih godina vidimo da to nije baš tako, ali pored takvog jednog uputa da bi svi trebalo da ispoštuju, takođe je stavljeno na sto da je ostavljeno obema stranama da odluče o modelu stvaranja zajednice srpskih opština. Zašto bismo sada odlučivali o nekom novom modelu ako je to jasno definisano briselskim sporazumom? Pa znate, tu je ta, ostavljena ta neka praznina koja nije pratila. Znači, nije se baš postupalo pod zaključcima tada iz Briselskog sporazuma. Tada je usvojen plan implementacije i nije se radilo na tome. A šta je bilo sledeći korak? Sledeći korak je bila izrada statuta zajednice srpskih opština koji nikad nije izrađen. Jer oni su odmah, čim je to potpisano? Čim se Tači vratio u Prištinu? Oni su odmah krenuli da izmišljaju razloge zašto da ga ne primenjuju. Pa su se obratili kao Ustavnom sudu. Mislim, znate šta, pa i mene su tužili ovde Ustavnom sudu, pa čak i podnosili krivične prijave. Što sam uopšte potpisao taj briselski sporazum? Sećate se da je i pokojni mitropolit Amfilohije kako je rekao to, da je upokojio skup za upokojenje vlade i tako dalje, zbog potpisivanja briselskog sporazuma. Naravno, mi smo se posle toga sreli slučajno mitropolit i ja posle jedno dve nedelje mu kažem: mitropolit, evo ja sam vaskrsao. Pošto ja, kako danas kad kažete za upokojenje, znači da je nekom to nekome već presudio. Ali hoću da kažem koliko je i ovde bilo teško to sada. Nije bilo lako Vučiću i meni da tamo sada mi da mi to radimo. I kako sada naći taj zajednički model? Sad ispada, mi smo tu sada nešto dobili,
A ne samo da nismo dobili, nego su oni izmanipulisali da uopšte nisu krenuli u ovu raspravu o čemu vi pričate sada o modalitetima. A šta sada? I to treba da se napravi statut, da se zna kako to funkcioniše. I to je ostalo praktično na papiru. Da li to pa pozicija oni su od početka krenuli da pričaju ono što ste vi na početku rekli ovde, Republika Srpska na Kosovo i Metohiji. Odnosno, od početka su hteli da kažu kako sada neće oni da dozvole da se napravi neki... Niko normalan ne bi dozvolio Republiku Srpsku. Entitet na Kosovo i Metohiji. Mislim, to su gluposti. Jer, znate, Republika Srpska ima svoju neku specifičnost, isto kao i zajednica srpskih opština. Znate, to su i jedan i drugi. I kad pričamo o jednom i o drugom, jesu neki međunarodni dokumenti koji su nešto rekli o svemu tome. Tako da, ne znam dokle će ovako ovo da traje, pa očito ćemo još dugo diskutovati na tu temu. Ali sigurno će biti tema u cilju pronalaska tog modela i pitanja kada se dolazi. Oni su zajedno bili ovde. Znate, jedan i drugi govore srpski jezik. Zato što i govori i Lajčak i Escobar. Escobar je ovde bio, ja sam ga upoznao 2000-te još. Ali u Prištini nisu mogli da čuju pitanja novinara na srpskom jeziku. Pa naravno da nisu, zato što u Prištini, znate, oni u Prištini, da, nisu ni pozvali, nisu dali uopšte srpskim novinarima da uđu. To je slika i prilika, naravno, odnosa na Kosovo i Metohiji. Ono što je bitno, to je da svi treba da znaju da će srpsko rukovodstvo ostati do kraja privrženo dijalogu. Znači, mi nećemo biti ti na koje će neko moći da upre prstom da mi nešto nismo uradili. A s druge strane, da ćemo istrajati na našim principima, a to je da jesmo za dijalog, jesmo za kompromis, ali svakako taj kompromis ne može da bude na srpsku štetu ili da sada se sve pretvara u to kad ćemo mi da priznamo Kosovo. Da ništa više njih ne zanima, osim da mi priznamo Kosovo. To je prvo da jesu dobili do znanja to, jes? Naravno da jesu. Pa svi oni to dobro znaju. Ja moram da kažem da Lajčak kao ministar spoljnih poslova je bio veoma korektan prema ministar spoljnih poslova Slovački je bio veoma korektan prema našim državnim i nacionalnim pitanjima i stavovima. Dok je on bio ministar spoljnih poslova, mi smo imali veoma principijalan stav Slovačke i korektno glasanje u međunarodnim organizacijama. Oni nisu priznali Kosovo i nisu glasali za prijem Kosova u razne međunarodne organizacije. Ja to zaista, kao od nekadašnjeg kolega, to zaista veoma poštujem. Međutim, on sada se nalazi u jednoj situaciji da mora da s jedne strane ima mnogo država koje su bilateralno priznale Kosovo u Evropskoj uniji, ali opet Kosovo od strane Evropske unije nije verifikovalo svoju nezavisnost jer 5 zemalja nije priznalo Kosovo. Tako da ponekad možete i da čujete da izjave koje se daju u Prištini i u Beogradu malo su, rekao bih, romansirane u odnosu na sredinu gde se te izjave I očito ćemo ih slušati još dugo, ali ajmo da bismo obuhvatili sva pitanja koje je Olja pomenula, da pokušamo da ih zapravo obuhvatimo. A Olja je ambiciozna. Jeste, ja to krenem onako u zaletu, ali... Da se osvrnemo na izbore. Da se osvrnemo, sada već manje od 2 meseca je ostalo do izbora. Pa jeste, evo danas je, ja mislim, 4. A to znam po tome što... Da, 4. ćemo već znati rezultate. Znam da je 4. Znam da je 4. samo da kažem, pošto neko mi je skrenuo pažnju, ja to ne pratim. Danas retrogradni Merkur izlazi iz mog znaka Jarca. Sad će vas krenuti. Sad će me krenuti. Šta to znači što se tiče koalicije SNS, SPS? A pa nemamo mi tu šta, mi smo to već... Se promenilo nešto od onog sastanka u subotu? Pa nije se promenilo, mi nemamo tu šta da menjamo. Znate, mi smo se... Znači, prvo, evo, sad idemo redom. Znači, danas je inače sednica Skupštine. Mi još malo imamo još 2 nedelje do raspuštanja Narodne skupštine. Ona mora da bude raspuštena da bi bili održani vanredni parlamentarni izbori. 15. februara bi trebalo da bude raspuštena skupština i da se raspišu izbori i trebalo bi da ja raspišem izbore, lokalne izbore u nekim opštinama gde će oni biti održani. A 2. marta bi trebalo ja da raspišem izbore za predsjednika Srbije. Tu su različiti ti rokovi po zakonu, što inače u budućnosti možda treba malo uskladiti. I danas je usvajanje zakona, izbornih zakona
koje smo dogovorili sa opozicijom. Te zakoni zaista otvaraju mogućnost za jednu široku kontrolu izbornog procesa. Ja to sada već... Jeste zadovoljni tim setom zakona? Ja jesam zadovoljan. Mislim da je i opozicija zadovoljna. Znate, ovaj saziv Skupštine, bez obzira što u njemu nije bilo opozicije, kako to oni kažu, ali, mislim, neki nisu učestvovali na izborima, neki nisu prešli taj cenzus u 3%. Mi smo ipak uspeli da donesemo ustavne promene i vodili smo ovaj dijalog sa opozicijom na jedan zadovoljavajući način. Tu nisu učestvovali jedino Đilas i Jeremić, ali oni, to je njihov bio koncept, to je njihov pristup. Kada pričamo o njima, oni očekuju drugi krug. Oni su antiprotivni svemu i ne žele uopšte bilo čemu da učestvuju. A danas imamo u 13 sati sastanak sa opozicijom i nadzornim telom za kontrolu medija, gde će biti i urednici određenih elektronskih i štampanih medija, gde su opozicija želela da ih pozove još jednom da poštuju te principe ravnopravnosti. Tako da se polako obližimo sada za ispaljivanje onog metka za startnog i startnog pištolja. Kako vam izgleda danas opozicijona scena? Eto, pričali smo i pre mesec dana o tome, ali danas, da li se promenilo nešto, a poznati su kandidati te ujedinjene opozicije, da kažemo, i oni vrlo optimistički veruju u taj drugi krug. Pa dobro, da vam kažem, oni prvo imaju taj problem od samog naziva, znači ujedinjena. Kad kažu ujedinjena, vi odmah imate sada skoči njih nekoliko koji kažu kako bre ujedinjena kada mi ne podržavamo tog kandidata. Tako da vi u stvari imate nekoliko ujedinjenih opozicija. I onda imate dve potpuno suprotne dela opozicione političke scene. Jedan deo koji možda kažete da je više nacionalno opredeljen, a drugi deo koji je ovako više internacionalno ili da tako kažem ponekad i antisrpski opredeljen. Ili ono prodemokratski, da tako kažem. A gdje je Vladeta Janković u tim krugovima koje ste sada navili? On je, ja mislim, predstavnik ove desne strane u ovom... Pa je li to moguće? Pa ja mislim da je sve moguće, zato što da ne... Znate, ja mislim da on po svojim političkim stavima svakako ne pripada tom korpusu čiji je kandidat. I ja mislim da mnogi od onih koji pripadaju istinski tom demokratskom bloku, što ipak nije ni pravi naziv demokratski blok, ali ajde sada da ne pričam, da ne ulazim u to. Znači, oni sigurno imaju mnogo primjedbi na to da otkud sad on kao taj kandidat za gradonačelnika, ali to nije naša stvar. Mislim, generalno ja sam siguran da će naš kandidat pobediti u prvom izbornom krugu za predsednika Srbije. Mi imamo, kao što svi znate, naš kandidat zajednički bi trebalo da bude Aleksandar Vučić. S tim što sam ja skrenuo pažnju i kad smo imali te razgovore kod njega u stranci, da mi personalno njega predlažemo. Znači, nije sada to da mi podržavamo bilo kog nekog zajedničkog kandidata. Ako je on taj, onda mi imamo zajedničkog kandidata. A zašto još uvek ne znamo da li je on taj? Ako on nije taj, onda mi moramo da idemo sa svojom kandidaturom. E, imate plan B? Postoji plan B u tim? Pa nema tu šta, tu sam ja. Uvek sam ja spreman da se žrtvujem. Što se čeka zaista toliko? Pa ne znam, to je SNS ima svoju. Ja sam to njemu tada rekao i na konferenciji za štampu, ali on je rekao, dobro, nemojte vi sada da... To vi možete da kažete, ali neka SNS ipak donese odluku. Ali evo, da li ste blanko, da se tako izrazimo, da li ste blanko podršku Aleksandra Vučića? Čime on to zaslužio po vama? Pa, slušajte, mi evo ove godine, isto, ove godine sve nešto jubilej. Prvo 30 godina kako se bavim, kako sam u Skupštini. Olja se još nije ni rodila tada bila. Jesam. Ajde, dobro, ajde. Jesam, ali ne sećam se, ali jesam. 1992. sam počeo da budem poslanik, ali evo sad je već 10 godina kako imamo koaliciju sa SNS-om. Znate, ja ne znam, nisam se time bavio, stvarno me nije interesovalo, ali tu je bio na tom sastanku i Predrag Marković, istoričar naš, i pitao ga je Vučić da prouči Peđu da li je bilo neke duže koalicije u istoriji Srbije, mislim, generalno,
govorimo o izbornim, znači da nisu sad neki kraljevi ili nešto, ali mada ni kraljevi nisu baš bili kod nas mnogo dugovečni, ali to je stvarno jedna duga vladajuća koalicija. Mi smo ponosni na te rezultate koje smo zajednički ostvarili. Od tog spoljno-političkog položaja naše zemlje, od znači te naše međunarodne pozicije, pa do stranih investicija, finansijske konsolidacije, rasta bruto društvenog proizvoda, onoga što smo uradili i u regionu u smislu tih inicijativa za otvorenim Balkanom, i mi smo se već dogovorili da ćemo da nastavimo saradnju i posle izbora. Znači, mi već imamo taj dogovor. Samo što taj dogovor ne interesuje nikoga. Sve interesuje da li idemo na jednu listu ili na dve liste, a taj deo... Pa kad dobijemo odgovor na to pitanje, mi ćemo da idemo dalje. Da vidimo kako izlazite na izbore, pa ćemo onda vidimo što nam idete posle izbora. Posle izbora ćemo pričati o dešavanju. A dobro, mi kako izlazimo, to ste čuli. Znači, mi smo procenili, to je dobro, ti analitičari kažu, to je, kaže, oni su, kaže, Dačić i Vučić su to gledali, kaže... Matematički. Što je tačno. Znači, generalno je tačno, jer vi kad dođete i sad kažete šta vam je cilj da osvojite što veći broj poslanika i odbornika, kako ga osvojate, više se osvoja na taj način. I tu nema nikakvih, znači, političkih problema, to je jednostavno jedna racionalna politička odluka. Znači, još malo, počinje kampanja. I kako zamišljate veče, 3. uveče, 3. aprila uveče, šta ćete raditi? Pa ja mislim da, dobro, mislim da je najvažnije da izbori proteknu u demokratskoj atmosferi, da nema incidenata i da svi učestvuju na izborima. I da sutra niko ne kaže, ej, bilo je problema, izbori nisu legitimni, ili da, kao što neko se sprema već unapred, ja bi se spremao da znam da stvarno imam neke šanse da se na njihovo mesto, znači, kao što oni kažu, logično je da se pripremaju za slavlje. A ne, oni se pripremaju za demonstracije, jer šta to znači? Oni, znači, unapred kažu da će oni da izgube i da neće čestitati pobedniku ukoliko bude sa vaša strana. Tako da, to je zaista, mislim, jedno neprirodno ponašanje. Mislim da je dobro da se situacija, da dijalog teče. Ja svakog nedelja imam sastanak sa opozicijom, ja stvarno ne znam, iako je završen, dijalog, ali dobro, oni vole da dođu i da pričamo. I sve uvijek. Volite i vi da ih ugostite? Pa šta da radim? Meni je to posao. Ja sam u Skupštini onako. Osim što vam je posao, nadam se i da ti... Gospodine Dačiću, hvala vam ponovno. Razgovor imaju poentu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Doću kad prođu izbori. Nemojte, dođite nam i ranije. Taman sada kada se raspusti Skupština od 15. februara. Da, mislim, nemam što da radim. Možete kod nas da razgovaramo o izborima. Hvala vam. Hvala puno.